Saška još jedna jako dobra igra, dobar protivnik, međutim ipak vidjelo se da je kvalitet na našoj strani. Tvoj komentar utakmice? Pa jako utakmice je bila, naravno mi smo pokušali da odigramo što bolje, ponela nas je publika, bodrili smo jednu drugu, tako da smo dali maksimum. Bilo je dosta grešaka, ali to ćemo ispraviti već tokom sljedeće utakmice. Vaš rival počeo je jako dobru utakmicu, poveo sa nekoliko golova razlike, ali ipak u nastavku pokazalo se da je kvalitet na našoj strani, je tako? Pa da, dok smo razbile tremu, dok smo ušle jednu drugu loptu, dok smo uhvatili u ruke, lepo se zagrejale, posle već kvalitet je presudio, pošli smo u vođstvo i eto, dobile pobedu. Čini se da je i fizička spremnost na našoj strani. Pa da, dosta su jake bile pripreme, ja nažalost nisam bila sa njima i smo se uklopili, vidjeli su da su dosta devojke radile. Da li ovaj ritam odigravanja utakmica malo utiče na formu ili? Pa utiče. Za dve nedelje mi ćemo odigrati pet utakmica, to je vrlo teško, ali borimo se, tako da nadamo ćemo dobiti i ostale. Hvala. Hvala.